što ste nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. I evo nas, gotovo 7 meseci je prošlo od izbora, od 3. aprila. Na pragu smo, evo čujemo od moje koleginice Žane, kaže u narednih pola sata, sad bi negde već mogla da bude proglašena ova nova vlada. I šta kažete, je li bilo vredno ovolikog čekanja? Nije bilo vredno, nije bilo ni razlike da li je to moglo da se desi za 7 dana, ne za 7 meseci. Ovo je vlada kontinuiteta u političkom smislu. Možda je jedino zaista zapanjajuće veličina te vlade. Ovo jeste najveća vlada koju smo ikada imali. Veća je od svih u regionu, veća je od svih u Evropi. I ta poruka da u trenucima kada pozivate narod da gase svetlo i da štede struju, kad se govori o teškim ekonomskim vremenima koje dolaze, da pravite toliko veliku vladu sa buljukom ministara, uključujući i one bez portfelja, je samo jedan znak da ama baš ništa nije važno. Dakle, da li je vlada za 7 dana ili 7 meseci, ko će u njoj sedeti, kako će politiku voditi, udarite šamar javnosti, udarite šamar narodu time što napravite toliku vladu, toliku skupu igračku da bi namirili sve unutrašnje interese. I ono što je po meni najpotresnije, to je ta debata koja se vodila u Skupštini, ona zaista nikada nije bila primitivnija. Ona zaista nikada nije bila da toliko odiše otrovom i da se na takav način komunicira, i to pred kamerama, ne znam, nacionalne televizije, sa predstavnicima opozicije, sa onima koji tamo nisu sedeli u sali, da se takve zapanjujuće laži uporno plasiraju. Najgora je, naravno, ona o vezi opozicije i klana Velje Nevolje Belivuka, to je... Pa mislite da je prošla ta zamena teza? Znate šta, mi smo brojali. To je izgovoreno u Skupštini za ova 2 dana više od 150 puta. 150 puta plus je izgovoreno da je opozicija napravila klan Velje Nevolje Veljka Belivuka. I koliko god vama to i meni delovalo bizarno, 1000 puta ponovljena laž, kaže to Goebbels, postaje istina. Imali su zadatak da usade u podsvest građana Srbije da je organizovani kriminal nešto što je vezano za opoziciju, a ne za vlast. Vlast koja je taj klan napravila. I prosto to je jedna od stvari koja je po meni bila prilično potresna. Ali ja bih volela da se zadržimo još koji trenutak upravo na atmosferi u parlamentu, jer sinoćnu atmosferu na neki način su obeležili i poslanici vaše stranke. Dakle, zaista je za malo došlo do fizičkog incidenta u Skupštini Srbije. Jeste li se čuli sa kolegama? Šta su vam rekli? Šta se zaista desilo? Ja sam sve vreme na vezi sa kolegama iz Skupštine. Mislim da ova 2 dana koje gleda u Skupštinu mogao je da vidi ko je zapravo bio najoštriji, najborbeniji, ko nije imao nikakvog pardona prema vlasti. To su bili poslanici Narodne stranke. I to ne samo juče kada je došlo do tog incidenta o kome govorite, već i danas. Danas su poslanici Narodne stranke otvoreno govorili o vezama sa organizovanim kriminalom, prozivali kriminalce po imenu. Konkretno, Bora Novaković je postavio pitanje gospodinu Vučeviću o njegovim kriminalnim vezama sa Zvonkom Veselinovićem, sa Milanom Radojičićem, ali i sa nekima za koje do sada nije šira javnost znala, a to su izvesni snajper i izvesni Boske, inače vrlo ozbiljni kriminalci u Novom Sadu. Najbliže okruženje za koji sat ministra odbrane ove zemlje gospodina Vučevića. Ivana Parlić je govorila o interesima Rio Tinta, koji su zastupljeni u vladi Srbije, o tome da Rio Tinto ima svog čoveka i svog predstavnika u vladi. To je izazvalo burnu reakciju. U momentima poslanici vladajuće većine nisu znali kako da se nose sa tom količinom informacija koje su neoborive, koje su nesporne.
Ako su naši poslanici iznosili? Pre nego što krenemo na ovaj dvodnevni tok, niste mi odgovorili na pitanje. Dakle, je li to nešto što treba da se desi? Vi ste u pravu, gledalci mogu da vide. Međutim, gledalci u Skupštini Srbije ne mogu sve da čuju. Prosto sistem funkcioniše tako. Dakle, u jednom momentu je upravo gospodin Novaković krenuo kao gospodinu Jovanovu. Nama je delovalo da je to na granici incidenta. Videli smo onda gospodina Gajića, videli smo gospodina Aleksića koji su negde vratili gospodina Novakovića na mesto. Čuli smo predsjednika Skupštine. Šta je po vama se tu desilo? Pa vidite, to ste dobro rekli. Kada gledate Skupštinu preko televizije, vi uglavnom možete čujete onoga koji je iza mikrofona, odnosno onoga koji govori, a ne možete da čujete sve ostalo što se dešava. To je stadionska atmosfera. Poslanici, pre svega vladajuće stranke, sve vreme viču, sve vreme dobacuju. Ono što Milenko Jovanov izgovori za govornicom, u smislu kroz mikrofon, je jedan mali deo onoga što on kaže kada se mikrofon isključi. Sad ću vam otkriti tajnu. Milenko Jovanov je u jednom trenutku napadajući i psujući gospodina Novakovića rekao, dođi ovamo. I gospodin Novaković je prema njemu krenuo. Oni zaboravljaju da kada pozovete predstavnike Narodne stranke na tuču, da se mi tu pojavimo. Pojavili smo se i kada nas je Aleksandar Vučić zvao na tuču. Pa rekao mu je, dođi ovamo i Bora Novaković je prema njemu krenuo. Gutao je knedle i oni, velika većina ljudi sa te strane, predstavnika vlasti. Mi prosto nećemo dozvoliti kao Narodna stranka, sada smo i u Skupštini, da se tretiraju narodni poslanici kao što su oni navikli, pričam sad o vlastima, da tretiraju i građane, i poslanike opozicije, i nas, sve koji učestvujemo na ovaj ili onaj način u javnom ili ne toliko javnom životu. Dakle, neće više moći da se ponašaju kao što su se ponašali i to smo pokazali našim nastupom, onim što smo rekli, onim kako smo se poneli i mislim da posle ovog zasedanja Skupštine stvari ipak neće biti iste kao što su bile do sada. Na šta mislite? Pa ne može više tek tako da se razbojnički ponašaju kao što su mogli dok nije bilo prave opozicije u skupštinskim klupama. Nije svejedno kada vam u televizijskom prenosu pokažu dokaze o vašim kriminalnim delima. To neće biti baš tako lako činiti u budućnosti, ne kažem da će biti zaustavljeno, ali neće biti tako lako u budućnosti kao što je... Na ime gospodina Veselinovića, Ana Brnović je rekla gospodinu Novakoviću da, parafraziraću, ugrožava na neki način interese Srba sa Kosova i Metohije. Pa jako mi je teško da komentarišem šta je sve Ana Brnović izgovorila tokom ova dva dana i to što ste rekli i poređenje bivšeg predsednika Borisa Tadića sa nekim ljudima s kojima prosto je zapanjujuće. Govorite o pevaču Aci Lukasu, jel? Pa da, konkretno to poređenje, ovo što je rekla Bori Novakoviću, ono što je govorila Miroslavu Aleksiću, način na koji je odgovarala drugim narodnim poslanicima, ta vrsta jednog prizemnog razbojništva nije toliko bila očigledna kao što je bila na ovoj Skupštini i to je deo onoga što ja vam govorim, da stvari neće više biti iste. Neće više moći tek tako da se neke stvari guraju pod tepih, neće moći više da se ne razgovara u Narodnoj Skupštini o stvarima koje narod stvarno mori, a to je inflacija, to su poskupljenja, to su činjenice da nema grejanja, to su sve ono što je sastavni, nažalost, deo naše stvarnosti, a koja se do sada manje ili više uspešno krila od građana Srbije. Dobro. Kažete, vi ste zadovoljni radom svojih poslanika, zadovoljni ste sa njihovim iskazima. Kako vam deluje ostatak opozicije? Jeste li tu čuli konstruktivne glasove? Jeste li tu čuli ono što po vama i što smatrate kako bi opozicija trebalo da nastupi? Bilo je tu dobrih nastupa. Meni konkretno se, ako ne govorimo o Narodnoj stranci, najviše sviđaju nastupi Srđana Milivojevića iz Demokratske stranke. Ta vrsta govora bez rukavica na način na koji treba da se razgovara sa vlastima u Srbiji
to je nešto što će nastaviti da radi Narodna stranka. Dobro, a sad mi kažete, je li ovo neka nova veza? Je li to, o čemu mi pričamo kada gledamo vas zajedno sa Boškom Obradovićem, zajedno sa Milošem Jovanovićem, zajedno sa kolegama iz Zavetnika, zajedno sa POKS-om, zajedno sa nekim drugim desno orijentisanim intelektualcima na potpisivanju deklaracije o Kosovu? Jel mislite da su, recimo, vaši glasači donekle zbunjeni? Jer ovo svakako nije lista sa kojom je Narodna stranka izašla na ove izbore. Ovo nije lista sa kojom je Narodna stranka ušla u parlament Srbije. Pa i mislim da grešite kada kažete da je to... Pa ja ne grešim kada kažem da to nije ta lista. Svakako da to nije ta lista. Znači šta, Narodna stranka je vrlo konzistentna po pitanju politike. Dakle, sa nama ćete uvek znati na čemu ste. Sa nama ćete uvek znati da smo tvrda opozicija režimu Aleksandra Vučića. Sa nama ćete uvek znati šta nam je kosovska politika. A politika po pitanju Kosova i Metohije je bila tema tog razgovora koji su inicirali određeni intelektualci, a na koje se Narodna stranka odazvala i ja kao predsednik taj proglas potpisao. Što se tiče Narodne stranke, politike koju mi imamo po pitanju Kosova i Metohije, u tom proglasu nije bilo ama baš ničega sporno. Dakle, to da su Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije, to da cilj svake odgovorne politike mora biti da reintegracija Kosova i Metohije u nekom budućem vremenu treba da bude učinjena, to da Kosovo ne može i ne sme postati član Ujedinjenih nacija bilo kakvom vrstom međunarodnog ili nekog drugog sporazuma, to je sve politika Narodne stranke za koju se Narodna stranka zalaže od osnivanja. Prema tome, nije bilo sporno ništa u tekstu. To jeste politika za koju se zalažemo, za koju ćemo se i u budućnosti zalagati. I po meni to bi bilo idealno kada bi bila politika svih u Narodnoj skupštini Srbije. Da su Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. Znači, saradnja ograničena na tu i takvu konkretnu deklaraciju, jel? Konkretno smo se tu našli oko toga i nastavit ćemo da sarađujemo kada je reč o Kosovo i Metohiji sa svima koji se iskreno zalažu za to da ne dođe do otuđenja dela teritorije Srbije. To je jedna od osnovnih postulata nacionalne politike Narodne stranke i spremni smo po tom pitanju da sarađujemo sa svima koji isto misle kao i mi. U prethodnih nekoliko meseci imali ste nekoliko inicijativa. Jedna je bila da se, vi ćete me ispraviti ako grešim, ponovo parafraziram, pošalju pisma na adresu Rusije, na adresu Kine, na adresu zemalja koje imaju svoje mesto u stalnom savetu, članstvu Saveta bezbednosti u Ujedinjenim nacijama, da svojim glasom spreče prijem Kosova u Ujedinjene nacije. Takođe ste predlagali da Srbija takođe u Ujedinjenim nacijama podnese rezoluciju o zaštiti suvereni i teritorijalne celovitosti svih država članica svetske organizacije. Je li bilo nekog odgovora? Je li mislite da će tako nešto biti uopšte realno u ovim okolnostima? Pa mislim da je bilo glasnog odgovora vlasti na to, glasnog ćutanja. Jer kada na nešto ne odgovorite, kada na nešto ne kažete ništa, i to je neka vrsta odgovora, pogotovo kada je diplomatija u pitanju. I to članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama očigledno postaje sve više tema međunarodnih razgovora. Cure neki papiri, dokumenta i tako dalje, u kome se to dosta eksplicitno spominje i u razgovorima sa visokim predstavnicima međunarodne zajednice koje ja često imam, sve više i sve češće je to tema. Predsednik Vučić u Ujedinjenim nacijama u septembru je pročitao govor u kome je jedan značajan deo bio posvećen Kosovu i nije rekao da za Srbiju članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama nije prihvatljivo. A to je tu morao da kaže. Juče je Ana Brnabić čitala svoj ekspoze, nije rekla u svom ekspozeu, koje je takođe pročitala, dakle nije mogla da zaboravi tako nešto, nije rekla da za Srbiju članstvo Kosova u UN-u nije prihvatljivo. Narodna stranka je predložila u Skupštini Srbije, predsednik je inače tamo bio prisutan, pa je rekao da Srbija pošalje, odnosno on u ime Srbije, da pošalje eksplicitno pismo Ruskoj Federaciji
i Narodnoj Republici Kini, u kome od njih traži da ukoliko i kada to dođe na odlučivanje Saveta bezbednosti, oni iskoriste svoje pravo veta. To su dve zemlje koje su rekle, naša politika je da ćemo učiniti ono što od nas bude zatražila Srbija. Došlo je vreme da Srbija to eksplicitno zatraži i da se skloni sa stola tema potencijalnog članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama. Jer kad bi tako pismo otišlo u Moskvu i u Peking, tada bi jedini način da se promeni naš stav po tom pitanju bio da neko uputi novo pismo u Moskvu i u Peking i da kaže, molim vas, nemojte više da to brani. Hajde onda da izvedemo zaključak. Šta mislite da će se desiti? Dakle, pa ja mislim, očigledno, pa ako nije poslao do sada... Kao što ste rekli o dvoje najmoćnijih ljudi u državi, takav stav nije glasno izrečen. Nije izrečen u Ujedinjenim nacijama, nije izrečen prilikom predstavljanja ekspozea. Dakle, šta će se desiti? Pa to jeste po meni jedan razlog za zabrinutost i zbog toga mislim da bi oni koji zaista misle da je pitanje Kosova važno i oni koji dele stav Narodne stranke da bi članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama imalo katastrofalne posledice, budu malo manje opterećeni nekim političkim ili ideološkim razlikama kada mi odlučimo da sarađujemo po tom važnom pitanju sa ljudima koji drugačije misle od nas po nekim drugim pitanjima. Ali pomenuli ste još jednu stvar na koju vam nisam odgovorio, a to je drugo što je Narodna stranka predložila u Skupštini Srbije, to je da Srbija podnese rezoluciju u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija o poštovanju teritorijalne celovitosti svih zemalja članica UN-a. Mi smo to predlagali znajući da u septembru u Njujorku na glasanje dolazi ukrajinska rezolucija u kojoj se praktično traži isto. Dobro. Dakle, da je Srbija takođe podnela rezoluciju na glasanje, da se glasalo isti dan o ukrajinskoj rezoluciji, koja je prošla sa ogromnom većinom glasova, da se glasalo i o našoj, pa šta, i naša bi rezolucija bi prošla. Pa kako biste mogli da glasate jedno, a za drugu rezoluciju drugo? Naravno, velike sile to sebi mogu da dozvole, ali velika većina zemalja, malih zemalja, koje su većina u Ujedinjenim nacijama, glasili bi isto. To je bila izuzetna prilika da potvrdimo naš stav u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i preko toga se prešlo. Mi smo inače 20 konkretnih stvari predložili u Narodnoj skupštini šta nam je činiti po pitanju Kosova. Ne samo međunarodno, već i po unutrašnjem planu. A umeđu vremenu imate etiketu nekoga koji je bio deo vlasti, koji je u stvari dopustio da se stvari iz Ujedinjenih nacija prenesu pod nadležnost Evropske unije. Ovde mi je prošle nedelje bio Boris Tadić, koji vas inače, verujem da ste čuli za to, podržao u ovim vašim predlozima. I njega sam pitala to što želim sada i vas da pitam. Jel nosite nešto na duši? Jel ima nešto oko čega se kajete kada su ti pregovori u pitanju? Kada su neke odluke iz perioda kada ste bili u vlasti u pitanju, a koje se tiču Kosova? Pa vidite, sad praviti gledanje unazad i svakako uvek može čovjek da kaže šta je u životu mogao još bolje da uradi od onoga što je uradio ili ako je pogrešio da uradi drugačije, ali ono što je esencijalno je to da, a zašto me napadaju što kažete vrlo često, je da su stvari premeštene iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, a ja postavljam pitanje, a kako to da Rusija i Kina i dalje imaju pravo veta ako su stvari prebačene u Evropsku uniju? I da sad razgovaramo o tome da li ćemo ili nećemo poslati pisma Rusiji i Kini. Dakle, ne bi Rusija i Kina imale veto da je to stvarno prebačeno u Evropsku uniju. Isto tako, često se pominje da je Međunarodni sud pravde doneo ne znam kakvo rešenje, odnosno savjetodavno mišljenje kojim je unazadio poziciju Srbije. Ništa ne može biti dalje od istine od toga. Vi danas imate zemlje koje povlače priznanje Kosova i Metohije, a pre mišljenja Međunarodnog suda pravde nije povukao niko. Mi danas imamo situaciju da one zemlje koje priznaju Kosovo, a nekada su priznale, u svom zvaničnom obrazloženju govore o tome da, imajući u vidu mišljenje Međunarodnog suda pravde, oni povlače svoje priznanje. Samo Albanci i oni koji podržavaju kosovsku nezavisnost spinuju, ako hoćete,
izvlače iz konteksta mišljenja Međunarodnog suda pravde da zvuči na način koji ne ide u korist Srbiji. Nažalost, to čine i predstavnici vlasti, ne bili se obračunali sa nama iz opozicije. Ali to je isto toliko istinito. Koliko je istinito da smo mi organizovali klan Veljka Belivuka i da mi imamo veze sa organizovanim kriminalom, to je potpuno izvrtanje istine, odnosno predstavljanje laži kao istine koju 1000 puta ponavljate sa ciljem da ona u percepciji javnosti zaživi kao tako. Mnogo hvala što ste bili naš gost. Hvala vam. Hvala najlepše. Vuk Jeremić je bio među nama. A među novim